Moj rad ocenjivaće Beograđani Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. To je poručio nedavno prvi čovek prestonice. Rano je, kaže, da se priča o sledećim izborima, a do tada treba ispuniti veoma ambiciozne ciljeve. Kako on ocenjuje godinu koja je za nama? Šta je još osim korone mučilo sugrađane? Kakva je sada epidemiološka situacija? Da li se sa odlukama kriznog štaba slaže kao lekar ili kao gradonačelnik? Koliko je Beograd ranjiv bez turizma i mogu li privrednici i ugostitelji da budu zadovoljni onim što im se nudi kao pomoć? Šta nas čeka, nas koji živimo u glavnom gradu, kada je reč o kapitalnim projektima u 2021. godini? Na ova, ali i druga pitanja ovoga jutra odgovarat će profesor dr. Zoran Radojičić, prvi čovek Beograda, gradonačelnik. Hristo se rodi, srećan Božić, dobrodošli. Hristo se rodi, hvala vam što ste me pozvali. Kako ste? Hvala, dobro, evo, lep dan, lep praznik. Pa jest. Tako da, radosno je svi. Tako da, pored teške situacije, preške prethodne godine, ovo je jedan lep praznik. U svim okolnostima čovek se uvek osjeti nekako lepo, neki poseban osjećaj. Slažem se, da, svi ljudi koji su vernici isto to kažu. A da li imate utisak da je nekako, evo, i vi i bukvalno svaki gost koji je ušao u studio, kao da se na neki način izvinjavamo i što se radujemo, jer nije vreme radovanja. Pa da li u ovih 9 meseci, koliko nam traje ova borba sa koronom, imamo pravo na dane kada se radujemo, imamo pravo na malo sreće, imamo pravo na jedan lep osjećaj kakav nam pruža Božić? Da, to ste baš lepo primetili. Nisam razmišljao na taj način, ali jeste o taj neki osjećaj da li smo dovoljno posvećeni merama, da li smo negde nešto pogrešili, da nismo doveli u rizik nekog u svojoj okolini ili sebe ili svoju porodicu. Naravno da život, koliko god su ovo neke specijalne okolnosti, to je život. Mi zaboravimo i to ponavljanje istorije koje definitivno na svakih 100 godina se ovakve stvari ili možda nekada i češće dešavaju. Tako da dok se mi brinemo, borimo sa virusom, život protiče i onda u stvari shvatamo da je sve ovo život i da ta neka novi trenuci koji će nastati, koju nazivamo kao neka nova normalnost, a ovo kao neka nenormalna situacija, jedno i drugo je život, samo se prilagođavamo tim trenucima, a moramo se i radovati, moramo se i veseliti. Kako vi proslavljate Božić? Privatno vas pitam. Da, pa to badnje veče je vrlo lepo i moji sinovi i supruga jako vodi računa oko toga i bude jedna baš prijatna atmosfera. A takođe i jutro i ručak danas Božićni će biti lep. Sećam se isto kao student, voleli smo da idemo u sabornu crkvu i posle u 12 sati i posle toga u znak pitanja, to su tad bili neke promene, otkrili smo bili veru i crkvu i tako da iz tog perioda pa na ovamo stalno se sećam te neke topline. A kada sam bio mali, roditelji su na badnje večer uvek smo pekli krompire u rerni, to mi je ovako, to daje neku toplinu i atmosferi i toj celoj situaciji. To mi je neka asocijacija na badnje večer. Da, i kažu da danas treba praštati, da je ovo, i čuli smo to i u poslanici Srpske pravoslavne crkve, da će ovo biti ta godina praštanja, da treba da praštamo jedni drugima. Da li imate vi utisak da su došli na red i ta politička praštanja? Da li ćemo u ovoj 2021. godini oprostiti? Da li ćete vi oprostiti? Da li ćete oprostiti onima koji kažu da niste možda na tom mestu adekvatno odgovorili zadatku? Nikad vas ljudi samo ne vole, imaju onih koji misle da ne radite dobro svoj posao. Pa znate šta, ja sam ušao u politiku i u ovu celu priču na određeni način ne razmišljajući o svim tim okolnostima. I ja sam krenuo sa idejom kompromisa i sa idejom da postoje te neke grupe ljudi koji nisu ekstremno na jednoj i na drugoj strani i da mogu da prepoznaju tu moju želju za kompromisom i za definisanjem zajedničkih ciljeva koji će biti univerzalni narednih 10-20 godina.
Jeste se razočarali? Jedino na taj način možemo da imamo progres i u Beogradu i u zemlji svuda. Pa neću da kažem da sam se razočarao, ali čini mi se da je to jedna borba koja mora da traje duže, mora čovjek biti uporan i perzistentan u tome. Očekivao sam da će više ljudi prepoznati tu moju ideju, ali još uvek verujem u tu ideju. I verujem da možemo imati te neke osnovne stvari o kojih ćemo se dogovoriti, kao što je, na primjer, borba sa virusom, situacija u pandemiji. I kad malo bolje razmislim, ipak su samo ekstremi ostali ti ljudi koji su u stvari hteli da profitiraju na ovoj tragediji. Tako da, generalno, mislim da imamo razloga da se nadamo da možemo da nađemo kompromis i da možemo na taj način da našoj deci obezbedimo bolju budućnost. I nekako mi se čini da oni koji kažu, ja spadam takođe u tu grupu koja zaista misli da možete biti na sredini, odnosno truditi se da budete na nekoj vašoj zamišljenoj sredini, da ne budete ni na jednoj strani, ne kad je politika u pitanju, nego uopšte u životu. Ja uvek mislim da istina ima dve strane. E pa čini mi se da ljudi koji tako razmišljaju u ovom vremenu, koji se nisu jasno opredelili, ne prođu baš najbolje. Pa ima jedna knjiga, Treća alternativa. I baš je odlična, sjajna je knjiga. Tako da postoji taj treći put. Ljudi često kažu da ne razumem politiku, da sam naivan, da se to tako ne radi, da neću imati dug politički vek na našoj političkoj sceni. Ali pazite, ja sam izabrao taj put, mogu da budem i žrtva ako je to potrebno da bi bilo nešto bolje, ali verujem da će se to prepoznati i da ćemo svi zajedno koji imamo to ideje, a na strani SNS-a i na toj strani političke opcije mislim da ima puno ljudi koji želi dobro i Beogradu i Srbiji i verujem da ćemo na taj način se konsolidovati i napraviti još nešto bolje. Pomenuli ste malo pre i koronu i čini mi se da je Beograd grad u kojem, s obzirom na broj stanovnika, je bio i najveći broj zaraženih, ali i jeste kada gledamo i procente. Kako sada, u poslednjih nekoliko dana nije baš takva situacija, dakle malo se smirila u glavnom gradu korona. Koji je presek ovoga jutra? Imate li informacije, možda ne moramo za ovo jutro, ali za prethodni dan? Da, pa prethodne dane. Znači, otprilike prethodnih 5-6 dana je bilo 500, 600, dva dana je bilo oko 700 i juče je bilo 800 pozitivnih u Beogradu. To govori o tome da je situacija se smirila u jednom periodu. Ovih 800 govore o nekom malom rastu. Kada to gledamo i u procentualno, to tako isto nam govori. Ima oko 28% ukupno pozitivnih u Srbiji. Radi se o tome da jednostavno mi smo se nadali i očekujemo da će u ovoj godini biti bolje nego u prethodnoj godini. Ja verujem da će iz meseca u mesec i biti sve bolje, ali ove brojke i pogotovo sljedećih dana sa jednom strepnjom i opreznošću očekujemo da vidimo kako je ta nova godina, bez obzira što nije bilo velikih okupljanja, malih okupljanja je bilo u kućama po 5-6 ljudi, i da li će to imati reperkusije i da li će to dovesti do nekog povećanja broja. Kažem, iskreno se nadam da neće, ali i da će se taj trend prvo održanja u ovom periodu, a zatim daljeg smanjivanja narednih meseci zadržati. I mi smo ovde u emisiji ugostili skoro sve članove kriznog štaba i pričali dosta o tome da taj, sad smo počeli da odvajamo taj medicinski i nemedicinski deo kriznog štaba, a čini mi se da je vaša pozicija opet tu na sredini, opet nezgodna. Dakle, s jedne strane ste lekar i tekako znate zašto se zalaže taj medicinski deo kriznog štaba, a s druge strane i političar i na čelu Beograda i vrlo dobro razumete ekonomiju i stalo vam je do toga. I koja strana kod vas je više prevagnula u prethodnom periodu? Dakle, ta stručna ili, kad kažem stručna u smislu medicinska ili politička? Pa da vam kažem, jedan balans smo stalno pravili svi zajedno i ja sa ostalim kolegama i u štabu. Činjenica je da nijedna evropska zemlja, zemlje Evropske unije, nisu imale niti među sobom izjednačene i univerzalne koncepte, a također su i ti koncepti
u određenim zemljama menjani iz perioda u period. Tako da je to očigledno bila stvar koja je dinamična i koja se u različitim situacijama različito manifestovala. Tako sam i ja imao perioda kada sam bio striktno lekar i imao stav kakvi su imali ljudi iz kriznog štaba lekari, s obzirom na rizike i s obzirom da je u mom profesionalnoj orijentaciji 30-godišnjoj briga o pojedincu, čoveku i njegovom zdravlju. Ali opet, iz druge strane, sam se trudio da nađem taj balans u trenucima kada je bilo mogućnosti da se popuste mere. Ali takođe sam i sa aspekta psihološkog mislio da su te faze popuštanja bile važne. Jer ne možete vi od ljudi očekivati 8 meseci da striktno se pridržavaju mera. Sada smo svi možda prijemčiviji poštovanju mera nego što smo bili ranije, ali smo svi imali faza i kada nismo nosili maske na pravi način. Ja imao sam jednu situaciju kada su me slikali da mi je maska bila ispod nosa. Pojao sam se od muke, stalno su vrteli tu sliku. To je bio jedan trenutak. Hoću da kažem, svi smo imali, bez obzira koliko smo svesni rizika, to se dešavalo. Tako da u ovom trenutku mislim da smo svesni situacije, da mnogo striktnije se pridržavamo mera, a ja opet pravim, trudim se da napravim balans. Dobro, ali da li ćete biti za ublažavanje mera od ponedeljka ili smatrate da ne treba uopšte da se mešate u to? Pa ne, ja moram imati stav oko svega toga. Moj stav je da ne treba žuriti sa ublažavanjem mera, pogotovo još period kada imamo ova slavlja koja nam slede. Pa imamo Srpsku Novu godinu, pa imamo i Svetog Jovana u krajnjoj liniji. Pa Svetog Savu, ceo mesec. A s obzirom da je zimski period, hladno vreme, ljudi provode vreme u zatvorenom prostoru, mislim da treba još imati stav. Nemci preseku, kažu, do kraja januara uopšte nećemo da... A mi nekako, čini mi se... U Nemačkoj, kada pričamo o Nemačkoj, dosta sam pratio to prethodnih dana, velike su diskusije oko toga da se nisu dobro snašli oko vakcine i da nemaju dovoljno ih vakcina. Tu sa te strane moramo dodati priznanje i vladi Republike Srbije i predsedniku, što su od prvog momenta se dobro pozicionirali, borili za vakcine i vidite sad u ovom trenutku imamo dilemu koja vakcina, šta je bolja. Dobro, ali još uvek ne možemo da kažemo da je počela masovna vakcinacija. Jasno, ali smo se pozicionirali u odnosu na druge zemlje jako dobro. Ali teška je to borba. Ja verujem u to i da vam kažem nešto, ja sam jedna od onih koja jedva čeka da počne masovna vakcinacija, ali da, svi imamo tu dilemu, kojom vakcinom. Jel vi imate tu dilemu kao lekar? Da, pa da vam kažem, imate dva koncepta. Jedan je tradicionalni, jedan je savremenan, modern koncept. To su te dve vakcine. Jedna i druga imaju svojih prednosti i nedostataka. Dobro, ali sad o kojim pričamo? O Pfizer, BioNTech i Sputnik V? Pričamo o konceptu messenger RNK i tradicionalne vakcine. Koja je tradicionalna, koja je messenger RNK? Pa messenger RNK je ta nova gde jednostavno se stvori ta informacija koja se ubaci u ćeliju, ali ona ne uđe u jedro. Dobro. Znači, tamo gde se sve informacije čuvaju, ne poremeti se taj genetski kod čega se ljudi plaše, nego se samo produkuje taj protein koji će usmeriti imunni sistem da se bori protiv toga. I zato ona traje kraće, ali je zato bezopasnija. I to je potpuna revolucija u medicini. Ja sam jako radostan kada čitam o tome, s obzirom da je to stvarno nešto fantastično što može značajno popraviti lečenje malignih bolesti i tumora u perspektivi. Taj naučnik i grupa njegova iz Nemačke, Shahin, koji su od 90. radili na tome, su napravili apsolutnu revoluciju. Ono što je bila vakcina pre 200 godina, ta tradicionalna, tenuisana, zatim što je bila antibiotici pre 100 godina, to je sada ova vakcina. Tako da je A to je vakcina kog proizvođača? A ja se ne upuštam u proizvođače. Jo, pa nemajte sve. Dakle, možemo da kažemo ovako, vakcine koje dolaze sa zapada su te moderne, ja? Te, tačno se, ja mislim da su i Pfizerova i da su one messenger RNK, ali stvarno, ne zato što imam neku predrasudu, nego jednostavno sam se fokusirao na taj mehanizam. Razumem, pa da, ali to vas i pitam, koji proizvođači proizvode? Imate generično koje ime leka i imate ime leka od proizvođača, tako da može da proizvodi tu vakcinu ko hoće. Ali onda čekajte, ako ja dobro razumem, dakle, po toj novoj tehnologiji je ta vakcina Pfizerova i Modernina. A Oxfordska, odnosno AstraZeneca, i s obzirom da su potpisali ugovor sa Sputnikom, oni su ta tradicionalna vakcina. Kineska kakva nam je? Jel se to zna?
Ja ne znam za kinesku tačno, mislim da je ona bliže tradicionalnoj, ali kažem vam, suštinski je glavna. I ta tradicionalna je u stvari ono sve što se dešavalo i kako se svi vakcinišu i prethodnih godina. Desetina godina. Mislim, već 200 godina, jeli, u razno raznim oblastima. Ali u stvari, hoćete da kažete da, bez obzira na to što se desila ovakva jedna strahota, pandemija na globalnom nivou, da smo mi u stvari dobili, da smo dobili jedno veliko otkriće koje će nam možda pomoći da se nađe i vakcina protiv kancera. To već funkcioniše. Ta grupa naučnika već određene tumore na taj način leči. Personalno, specifično, svaka osoba ima tumor sa posebnim antigenima, izdvoje to, samo što je skupo, i na taj način eksperimentalno radi. To je potpuna revolucija. Ali ovo što ste rekli, znači, svet se menja kroz ovakve periode. Svet napreduje kroz ovakve periode. Znači, pre 200 godina kada je počela vakcinacija, pre 100 godina kada je počela primjena antibiotika, mi imamo nagli skok populacije na zemaljskoj kugli. Razumete? Sa milijarde na 7 milijardi. Znači, značajno je unapređeno opstanak ljudi na planeti. Pre neki dan ovde kod nas u studiju bio Miša Relić. Oni su iz Udruženja ugostitelja u Beogradu. Očajni su, pravo da vam kažem, i nekako misle da prosto ih možda gradi, ne čuje dovoljno, pa su i pisali, obraćali se, kažu, i vama i zameniku gradonačelnika Goranu Vesiću, i oni ljudi samo prosto žele da se nađe neki model i nisu usamljeni u tome uopšte. Dakle, mnoge profesije su pogođene ovim. Kako im grad izlazi u susret i na koji način uopšte razmišljate kada je reč o mnogobrojnim zahtevima, a jeste činjenica da je Beograd mesto u koje stranci vole da dođu upravo zbog zabave, da te ljude treba čuvati, da te lokale ne treba zatvarati i gasiti i da im treba na neki način omogućiti da prežive? Da, imali smo iz godine u godinu povećanje broja turista, razvijala se ta grana industrije. To su sve činjenice, slažem se sa vama. I kao što je zdravlje ljudi, kao što smo i kad smo pričali o kriznom štabu rekli, važno i bitan deo rešenja problema, tako isto privreda. Održanje privrede, jer ovaj virus je koliko udario na zdravlje čoveka, pojedinca, udario na temelj društva, to je privredu, i svuda u svetu je to ogroman problem. I faktički dva pravca pokušavanja razrešenja tog problema revolucionarnog je s jedne strane vakcina, s druge strane rešenje za ekonomske probleme. I to je pitanje globalno i pitanje za države Srbije i pitanje za vlade Republike Srbije za sve oblasti koje su pogođene u tom segmentu. Lokalne samouprave same ne mogu rešiti taj problem, ali sigurno da mogu dati doprinos, i grad Beograd vodi računa o tome koliko je u njegovoj nadležnosti i koliko je u njegovoj moći. U ovom trenutku još uvek smo u situaciji da ne znamo do kraja koji će rezultat biti u tom privrednom ekonomskom segmentu. Za decembar, na primjer, za decembar i januar smo smanjili zakupnine za 50%. U svim segmentima pratimo šta se dešava, da koliko je ljudi otpušteno. Država je davala pomoć. Kažem, mali je segment gde može grad i lokalna samouprava tu da pomogne, ali u skladu sa kriznim štabom za ekonomska i privredna pitanja postupamo. Postoji krizni štab, kao što znate, za zdravstveni, tako i ovaj. Kada se priča o gradskom budžetu za ovu godinu, iznosi nešto manje od 125 milijardi dinara, najavljen je kao razvojni. Dakle, koji su to najvažniji projekti kojima će se grad baviti? Pa, puno projekata imamo. Ja sam već nekoliko dana gostujem po raznoraznim televizijama i u stvari pričam o tome i trudim se da pričam sa istim žarom stalno, ali stvarno ima puno projekata, i kada samo krenem u nabrajanje, deluje možda i dosadno gledalcima. Da, šta je najvažnije? Ajde. Ali pazite, znači, veliki, krupni projekti su završetak obilaznice i unutrašnjih prstenova grada Beograda, kako bi se regulisao saobraćaj na bolji način. To su veliki, ogromni, dugogodišnji projekti. Radili su se prošle godine, nastavit ćemo i ove godine. Rešavanje pitanja kanalizacije i otpadnih voda, izuzetno veliko pitanje. Ova leva strana obale Dunava, 62 miliona sa EIB-om, pravimo projekat da se reši i napravi još jedna i fabrika za preradu otpadnih voda u tom segmentu, mala, jedna crpna stanica, dva kolektora, 70 kilometara kanalizacije, sekundarne kanalizacijone mreže.
Hitna pomoć će se raditi sledeće godine. Filharmonija, rekonstrukcija pozorišta Dadov, Muzeja afričke umetnosti. To je u domenu kulture. Nabavit ćemo 100 novih autobusa. Izuzetno važno pitanje da unapredimo gradski saobraćaj i da on bolje funkcioniše. Nastavlja se projekat metroa, to jest priprema tehničke dokumentacije za prve korake koje očekujemo ove godine. Eto, to su samo neke stvari koje sam nabrao. Što se tiče zdravstva, tu su čitav niz projekata. Imamo problem oko ambrozije, 97 miliona je ulagano prošle godine, ove godine 178 miliona na vreme da se pozicioniramo u rešavanju tog problema. Ambrozija, komarci, to će sve biti teme kojima ćemo se tek baviti. Beograd je vrlo zahtevna tema i jedan mi je gradonačelnik rekao na početku, znate, kad nekog ujede komarac u gradu, ko je kriv gradonačelnik? Ako se desi neka velika tragedija tipa ove pandemije ili padne kometa, ko je odgovoran, ko je tu koji prvi treba da nađe rešenje, gradonačelnik? I u tom dijapazonu ogroman broj stvari. Ali ste odgovorni i za zagađenje? I zagađenje je odgovoran, slažem se, vrlo značajno pitanje. Veoma značajno pitanje. Ja sam, pre nego što smo počeli ovu emisiju, pročitala jedan tekst gde kaže da na istoku naše planete su naučnici napravili rad na temu pobačaja u trudnoći zbog visokog zagađenja u tom delu sveta, gubitka bebe i tako dalje. Tiče se samo trudnica. I onda se pitamo kolike su tamo vrednosti kada je reč, znate da gledamo svi onaj Air Visual Site i tu smo mi negde, nismo mnogo pobegli od njih. I onda se pitamo kako je to moguće da nam je toliko zagađenje u Beogradu. Šta ćemo da uradimo sa tim, a da ne pričamo samo o tome da su to tačni podaci, koliko su tačni. Dakle, zagađenje nam je i prema podacima sajta BeoEko i prema podacima sajta Air Visual visoko. Da. S vremena na vreme. Kad ne duva vetar. Od momenta industrializacije i ovog našeg područja i generalno globalnog, do poslednjih 10 godina se nije mislilo o tom problemu. Došlo je na naplatu za sve nas, nama, za sve ono što je rađeno u prethodnom periodu. Ali nam isto bilo ovako i prethodnih godina, samo nismo merili. Pa očigledno da jeste. Mislite da jeste. Očigledno da jeste. Jer ljudi imaju različita mišljenja na tu temu. Ključni razlog zagađenja vazduha u Beogradu su individualna ložišta. Preko 50% ljudi greju se tako što sami lože ili ugalj, ili naftu, ili drva. I to je glavni uzrok zagađenja. I tu nema dileme. Moramo naći koncept da se infrastrukturno približimo građanima sa izvorima koji su ekološki prihvatljivi, kao što je gaz i svi drugi inovativni koji se budu pojavljivali. I, s druge strane, da ih motivišemo da oni prihvate te nove načine grejanja. Kako se motivišu ljudi osim finansijski? Dobijaju povlastice, načine kreditiranja, ali je neophodna saradnja. Znate, pazite, pitanje ekologije je pitanje odgovornosti svakog od nas. Znači, pitanje, to isto skoro negde pročitah, možda i sinoć, šta sam ja prethodni, to je pitanje za Amerikanci ili za Zapad, šta sam ja juče uradio da dam doprinos boljoj životnoj sredini u svom mestu i šta sam sve uradio? Mnogo toga može da se uradi, od toga da ćete kupiti nešto što ima ambalažu koju ćete baciti, od toga što kad, evo, prošli smo ovde blizu vas, imate kanale koji su puni smeća, koji jednostavno mi očistimo, vrlo brzo posle toga se ponovo napuni. Znači, ne prebacujemo odgovornost na druge. Naravno, ja imam svoj deo. A tako zvuči. Pa da vam kažem, hoću da motivišem ljude. Ja pokušavam da motivišem da zajedno radimo na tome. A ne da prebacimo odgovornost. Nije mi bio cilj to. Ne, znam, ali hoću da vam kažem da mislim da kada nas na neki način podstaknete da vidimo kako to rade nadležni, onda i mi bismo se uključili u to. Slažem se da je to uzročno posledično i da mora biti. Ali što se tiče zagađenja, ja prosto ne znam, pravo da vam kažem, ni šta da radimo. Šta je to što svako od nas može da radi? Pazite, ne može se rešiti brzo i ne može se rešiti čarobnim štapićem. Potreban je period sigurno od 5 do 10 godina. Rekao sam vam oko individualnih ložišta. Naprimer, sada kad hoću da vam pričam tako, da vam pošaljem informaciju da mi radimo odgovorno oko toga, reći vam 1250 individualnih ložišta koje su u nadležnosti grada Beograda je rešeno u prethodnim godinama. Razumete? I to je podatak koji je, ali to nije dovoljno.
Onda je pitanje saobraćaja, izmeštanja saobraćaja prema periferiji, koju sam pomenuo samo uzgred, je značajan segment popravljanja vazduha u gradu Beogradu i na tome država i grad Beograd radi i u prethodnom periodu je rađeno i na taj način će sigurno se doprineti rešenje ovog problema. Ta zelena hijerarhija koja forsira pešačenje, biciklizam, gradski saobraćaj, a posle na zadnjem mestu individualna vožnja automobilom, je takođe nešto što je pitanje i infrastrukture, pripremanje infrastrukture, ali i odgovornosti. Hoće li se onda zatvarati centar grada u 2021. godini? Mislite kao mera? Kad kažem zatvarati? Kao mera? Da, mislim kao mera gde ćemo morati da nađete neki model. Već se dosta pričalo o tome da li će se plaća ulazak u grad ili... Pa to su sad zapadni koncepti, ali pazite... Je li ima to u spisku projekata, da li ima to kao projekat za 2021. Zatvaranje grada Beograda nema kao projekat. Grad Beograd će se otvarati dalje, ali je pitanje pešačkih zona, znate kada smo ih proširivali da imate ljude koji su protiv toga. Znači tu se mora naći taj balans i... Kroz te faze su prolazili gradovi kao što je i Kopenhagen i Beč. Jednostavno, širenje pešačkih zona je značajno. Spuštanje Beograda na reke, čišćenje reka, veliki projekat Veliko selo gde će 80% se prečišćavati otpadnih voda da nam reke budu čistije. Sve je to deo tog koncepta zaštite životne sredine. I ja u stvari bih, ako bih želeo, ako bih imao san, kao što sam nekad imao san da se napravi Tiršova 2 i još uvek ga imam. Još uvek ga sanjate. Još uvek ja. Do 2024. da. Tako je san da se taj zeleni koncept, da ja kao gradonačelnik uspem da preusmerim tu priču u pravcu rešavanja tih velikih problema, ali to je proces. To je proces, to neće moći preko noći. I želim vam mnogo sreće u tome. Svima nama, nije to samo moje. Pa tako je, zbog svih nas. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste došli u Renak. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo.